Dobar dan, dobro večer. Dobro večer, Teona, dobrodošla u Ljubljani. Dobro vas našla. Ja ću malo gledati gore, pošto tako tebe vidim, ali u stvari te trebam u oči gledati tamo, tako da to je malo konfuzno. Ovdje su pravila zbog korone, tako da je bila sala punija, ali ipak puna samo u tim uvjetima i kako je kasno nekoliko ljudi je već otišlo, ali tu smo čestitke za film. Ja sam film gledala po treći put i još uvijek mi nije dosadan uopće, pogotovo Zoricu Nuševu mogla bi gledati satovima zauvijek, odlična je, a i priča je nekako sastavljena iz puno detajla, tako da svaki put vidim nešto novo i nešto novo počnem razmišljati. Čestitke i hvala. Puno hvala vama. Ja sam isto pozvala gledalce da sudjeluju u razgovoru, ako imaju neko pitanje, ako imaju neko misao da kažu, ali početi ću ja sa pitanjima, pa možemo početi od početka. Kako sam pročitala, priča, scenarije i film onda je nastao po nekoj istinitoj priči. Pa me zanima da li je ova priča rezonirala u Makedoniji ili se nekako odvila samo u Štipu. Kako si čula za nju? Pa vidite, to je malo čudno. Znači, to se desilo sada već 6 godina, pre 6 godina u Štipu, pa nije otprilike način na koji su naši medijumi reagovali na to što se desilo, to što je ta mlada devojka skočila, uhvatila krst i posle odbila da ga vrati, zbog toga što je verovala da joj pripada, isto kako što je i u filmu. Čudo je bilo što u našim medijima su to onako pokrili kao u žutoj štampi. Ha, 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 devojka skočila, ha, ha, ha. Znači, nije sam taj događaj nije na nijedan način pokrenuo nikakav razgovor. I onda Labina je ta prva koja je pročitala tu priču u novinama i ona mi se javila i mi rekla, te ona vidi, ovdje ima nešto mnogo interesantno i na kraju krajeva ako medijum ne pokrenu razgovor, što ne bi mi? Ajmo da napravimo film pa da vidimo, možda ćemo nešto promeniti u ovoj našoj maloj Makedoniji. Tako da, otprilike, naša odluka da napravimo ovaj film je bio kao odgovor na tu šutnju naših medijuma. Da, znači da je film bio bitan da se napravi, pogotovo ako je takva reakcija bila u medijima između ljudi, vjerovatno, ne? Pa definitivno. A lokaciju ste ipak ostali ste u Štipu i za snimanje filma, je li tako? Definitivno, puno smo razmišljali, pa zbog toga što filmska industrija u Makedoniji je jako mala i onda je najlakše snimiti u Skoplje ili nešto što je blizu Skoplja, a ne ići u istočnoj Makedoniji i tako dalje. Ali meni je važna ta autentičnost. Znači, uvek kao reditelj vidite, i Godard je rekao istina, ne, umetnik uvek traži istinu. Istina je baza svake umetnosti, svake priče, svake pravog istraživanja. Tako da ja sam se tako nekako spojila sa Štipom i rekla sam produkciji šta i da radimo, idemo u Štip, nosimo celu evropsku ekipu tamo. A isto tako smo mislili da zbog toga što je, znači to što je van Skoplja je ipak veoma, veoma tradicionalno u Makedoniji, kako što se vidi i u filmu. I onda smo mislili da samim time što kao ekipa odemo u Štip, možda
ćemo uspjeti nešto da promenimo. Znači, kao naivno verujemo da sa umetnošću i sa filmom možemo promijeniti svijet, možemo promijeniti nešto u našoj sredini, a isto tako i sa time što ćemo na neki način involvirati lokalno naseljenje. Pa otprilike to je bila ideja. Dajemo u štip pa da vidimo šta bude, neka bude. Da. Ja sam isto razmišljala, pošto si rekla autentična lokacija, jeste, i ceo film je na neki način jako realističan, ali kao i lokacija, kao i devojka koja glumi Petruniju, kao situacije, sve je ipak nekako jako vizualno, filmski napravljeno, da priča još i jednu drugu priču, malo veću od samo realistične priče. Tako da mi se čini Štip i u tom pogledu jako odlična lokacija, pošto kao da se tamo dešava neki raspad neke, nadam se, starog društva ili tako nešto, da se to može vidjeti u kadrovima, nešto što je rigidno, ali ipak nekako propada. Vidite, tu ste pokrenuli nešto što je meni jako važno. Znači, naravno, film je priča, film je dramaturgija, ali isto tako ne smemo da zaboravimo da je film vizualna umetnost i da moramo upotrebiti maksimalno filmsku formu da bi dolovili što bolje atmosferu, odnosno kontekst u kome se priča dešava. Zbog toga što jedno je priča, jedno je karakter, jedno je što karakter želi. Ali isto tako je mnogo važan kontekst, sama situacija, samo društvo, sredina, taj grad. Zbog toga što je priča je na jedno nivo, a sa kontekstom onda uspeš da dolaviš i ona druga nivoa, odnosno drugo čitanje, treće čitanje, otprilike izgradiš celu katedralu, možeš ubaciti razne, izvinite na moj srpsko-hrvatski, razne slojeve da bi obogatio pointu koju pokušavaš da daš. I zato je filmska umetnost fantastična forma, zbog toga što ti da se izraziš na toliko puno načina. Sve da bi, naravno, dolovio određenu priču, dao određen pogled na svijet u kojem živimo i isto tako doloviti maksimalno osjećaja publici. Sad sam se malo izgubila, ali otprilike to je to. Pričam o filmskoj formi, a to je to o čemu vi dodajete. Kako, da li da realno uslikamo nešto ili da upotrebimo puni potencijal filmske forme. Sad ću i publiku pitati da li ima kdo kakšno vprašanje, mogoče, tam zade, mogoče, najprej gospod Niko. Pozdravljeni. Dobro večer. Mogu da kažem da je film je bez greške. Sve od glume, režije, dramaturgije, izvanredan film, velik film. A tu je bila kamera je još veća. Na kraju krajeva, bez ove kamere ne bi bio film tako, da kažem, modern, tako velik. Ne bi bio tako velik. Ne. I želim bih samo vama da kažem, moja dva drugova, to su Petar Mirčevski i Bajruš Mjaku. Mislim, dobro, imali su male uloge, a bili su izvrsni. Samo to da kažem. Sretan sam da ste napravili tako velik film. Puno hvala. Inače kamera je Virginie Saint-Martin,
ona je žena, kameramen, direktor fotografije iz Belgije, s kojom sam već napravila 2 filma prethodno. Tako da imamo jednu veoma kreativnu kolaboraciju i evo sada spremamo i sljedeći film zajedno. Še tam je bilo eno vprašanje na koncu. Zdravo. Здравейте. Baš fan od Makedonije ovdje inače. Htio sam pitati da li znaš da li možda po dogodku još neka djevojka se bacila po križu, možda? Da. Znači, mi smo ovo snimali 2018. U januaru. 2019. je u februaru je bila premijera filma na Berlinale, a 15 dana pre premijere filma na Berlinale u istom gradu, u Štipu, je skočila jedna mlada devojka, tinejdžerka, i uhvatila krst i pop joj je dao bez problema. Znači, promjene se dešavaju čak i u maloj Makedoniji. Super. Ok, to je pitanje. Aha, još imamo pitanje od ekipe. Mislim da znam ko je to. Ali moram da te pozdravim. Pa da. I toliko sam se smijala da sam se sjetila svih kadrova i svega i super. Super. I lijepo te vidjeti na velikom platnu. Jako čudno, ali dobro. Ajde. Ali super te ona. Baš mi je drago, pa predstavi se. Ja, Petra Trampoš-Bocevska je bila skript na filmu in tudi na prejšnjih filmih te one, ne? Da. Sa Petrom smo napravili sve filmove. Znači, Petra je deo slovenačke ekipe, znači već ovo je, znači, Mojca koja radi make-up, Monika Lorber koja radi kostim, naravno Daniel Hočevar koji nam je producent, Petra, znači to je ekipa, mi radimo zajedno već 15 godina, ne? Da. Aj, še kakšno vprašanje ali pa komentar iz publike mogoče? Onda bi ja možda pitala, Zorica Nuševa, kao što sam rekla, izvanredna je, ali mi ovdje je nismo prije vidjeli nigde, da li bi joj trebali i kako si joj pronašla, da li je ona bila već od početka prava Petrunija ili ste napravili Petruniju iz nje? Dobro pitanje. Znači, prvo ću prvi deo. Znači, ovo je prvi Zoričin film. Pre toga mislim da je uradila jedan kratak film. Inače je teatarska glumica. Zapošljen je u Teatru komediju Skoplje. Znači, ovo je prvi prvenac za nju, što je fantastično kad je pogledate. Ona je rođena za film. Znači, njeno lice voli kameru. Da je Zorica, vidite, ja puno radim pripreme za film. Znači, ja mislim da smo sa Zoricom, 4 mjeseci probavali, ali probavali svaki dan i gradili taj lik. Ali, moram reći da Zorica na neki način jeste Petrunija. U kom pogledu? Znači, kad smo pisali Petruniju sa Elmom, u početku je znali smo da treba da bude jaka žena. Znači, ipak je ona na kraju se razvija u nekakvu feminističku figuru. Ali onda smo shvatili da bi publika prihvatila takav karakter, da je mnogo interesantnije da publika ima mogućnost
da dramaturški taj lik bude razvijen, da se u suštini kako se film razvija, tako se i taj karakter njen, Petrunije, razvija, na neki način oslobođava. Ali, kad razmišljaš to, kad gradiš taj karakter, shvatili smo da Petrunija, bez razlike koliko na početku bi izgledala bespomoćno, da ipak mora da ima nešto što daje nadu da ona ima potencijal da poraste u nešto veće nego što je, što u prvi moment pronađemo. I to je to što Zorica ima, a što je veoma važno za lik Petrunije. To je, na engleskom je silent strength, tiha jačina. I veoma je interesantno, kažu da je intuicija najvisoki deo inteligencije. A meni je puno vremena trebalo da sebi kao umetniku i kao osobi da verujem u svoju intuiciju. I mislim da kad sam prvi put upoznala Zoricu, moja intuicija mi je rekla to je Petrunija. Ali mi je trebalo posle toga nekoliko mjeseci da nekako to racionalno objasnim i naravno modificiramo scenario da bi najadekvatnije prezentirao njenu osobu i njen lik i tako dalje. Tako da je, mislim da je obe. Znači, uvek kao reditelj nađeš nešto magično u glumcu, u suštini u glumcu prepoznaš nešto što je esencijalno za karakter koji hoće si izgraditi. Tako da je, sve to ide zajedno. Sve je pomešano. Kako ste rekli da se lik razvija, da, istina je, tako je. I ona od početka kao da čak sama reče da kao neka životinja je funkcionirala, se bacila u vodu i to, a na kraju za sebe kaže da je životinja, da je postala vuk. Da li i vi mislite da žene trebamo biti vukovi, da uopće možemo se izboriti neko mjesto u svetu? Pa, nažalost da. Ali koja je definicija vuka? Ja vama ličim na vuka? Evo, Petra me poznaje. Mislim da je važno verovati u sebi šta nama nedostaje. Ili možda ja bih rekla mojoj generaciji. Šta je meni puno vremena trebalo da shvatim i da samopouzdanje. Nama ženama zbog toga što eto, svet je onako kako što je, živimo u patrijarhatu, pravila su koja su i mislim da čovjek treba da veruje u sebe i da ima samopouzdanje. Znači, budućnost je u tome da mladim devojkama da im damo to samopouzdanje koji, na primjer, ja rasteći i toliko i nisam imala i trebalo mi je vreme da to izgradim u sebe. Samopouzdanje i upornost. Pa dobro, ako je samopouzdanje i upornost biti vuk, što da ne? A može mislim, otprilike tako nešto. Da. Razumem. Je li još neko, a je še kakšno vprašanje med publiko morda, kakšno mnenje? Onda ću ja jedno posljednje pitanje, ali nije jako prosto. Petrunija je jako odličan film i zato pošto ne priča nešto tako je, nego postavlja pitanja. I zanimljivo je baš to da priča o tradiciji i modernosti, ali ipak priča o odnosu između njih, ne o tome da sad moderno treba da se bori protiv tradicije. Mislim da ovaj krst nekako predstavlja to što je nešto lepo u tradiciji, nešto što svi hoću da taknu, ali ipak se toga
nekako boje i to. Možda nešto još o tome, o tradiciji u sukobu sa modernošću. Pa vidite, svi smo mi čeljati, se kaže na srpsko-hrvatski, svi smo mi deca svoje kulture, određene tradicije. Znači ja jesam Teona Mitevska, dete ex-Jugoslavije, mama mi je Crnogorka, tata mi je Makedonac. Znači ipak je to, ne mogu pobeći od toga. Znači ne možemo negirati to odakle smo i šta smo. I ne treba negirati, ali otprilike meni je ideja da jedini način na koji možemo da iskreiramo jednaki svet je adaptirati stvari, otprilike razviti kako upotrebiti sad malo razmišljam na engleskom, pa zato izvinite, kako transformirati tradiciju. Ne uništiti je, nego mislim da je naivno reći uzeti ono što je dobro. Nekad je nešto dobro, nekad je loše. Ali otprilike svet se menja i moramo se menjati i mi. A s tim i tradicija. Sve ono što je tradicionalno treba transformirati u nešto, pa Bože moj, bolje. Tako da, interesantno je to što ste rekli da ovaj film postavlja pitanja. Pa mislim da je to veoma važno. Postavljati pitanja. Umetnost je tu da bi postavljala prava pitanja, da bi postavljala nezgodna pitanja i na neki način otvoriti razgovor. Šta je tradicija? Šta znači biti žena na Balkanu? Šta znači etc. Uvek kad postavljaš pitanja, onda u suštini za mene poštuješ publiku. Znači publika nije glupa, publika ne treba publiki reći šta treba razmišljati. Samo je trebaš intelektualno stimulirati da bi je donela do neke poente ili otvorila neke čakre, neke ideje da bi to dovelo do nekakav natamošni razvoj. I mislim da je veoma važno i inteligentnije je kad film postavlja pitanja, a ne baš i daje odgovore ili direktno daje pravce ili nameće pravce. I mislim da je to baza dobrog filma. Ne kažem da je ovo dobar film, ali mislim da jeste baza dobrog filma, inteligentnog filma. Da, stimulira puno. Mislim, je i zabavan, i sirov, i nježan, i sve to u 2 sata. Tako da stvarno čestitke. A možda još neki komentari iz publike? Ja? Inteligentan. Šta se ona brani da nije inteligentan? To je zaista inteligentan film. Ne? Da je zaista inteligentan film i da ne trebaš da se braniš toga. Da, to je ta ona, to je moja ženska skromnost. Žene nisu bogovi, muškarci jesu, a i Petrunija. Onda puno ti hvala i za film i za ovaj razgovor. Čestitke tebi, cijeloj ekipi. Nadam se da će se film gledat sada. Ja i vama kažem, recite prijateljima. Film je pao u ovu rupu korone, jel te? Baš ovdje u Sloveniji distribucija tako zastala, ne?
Da, to je šteta, ali to je što je, mislim. Znate što, ja sam sada u Belgiji i ja idem i u kino, mislim, idem i u bioskopu, a idem i u teatru, idem i slušam džez. Znate što, kultura je toliko važna i mislim da ova cijela situacija nam je potencirala to. Šta smo mi ljudi bez kulture? Mislim, ništa. Znači moramo produžiti, kreirati, pa koji da su uslovi? Znači, ne znam, 1,5 m, odaljenost 1,5 m, ali moramo biti kultura, ići, suportovati, kako se kaže, support. Podržavati. Da, moramo podržiti kulturu. Mislim da je, zbog toga što kultura je duhovna hrana, a bez toga, bez duha, šta smo, ništa, ne? Da, bravo, hvala. Eto, hvala iz Ljubljane i sretno u Belgiju. Ovdje je crvena zona potpuno, ali ja idem u kino. Bravo. Vidimo se, srećno. Sve najbolje, prijetno, imajte lepo ostatak dana. Ćao. Ćao. Jaz ne znam komunicirati po aparatu.